Niška starlete ponovo poslušala majčeno pustva. Lazar Čolić Zola došao u izolaciju kod Miljane Kulić i Anite Stanojlović. Međutim, Miljana nije željela da priča sa njim i samo mu je saopštila da je kraj njihove veze. Što me nisi probudila, pita Zola. Ne obraćaj mi se, završili smo, rekla je Miljana. Šta kaže Makica, pita Čolić, i Miljana ga je samo ignorisala.